Pa nema, rekao sam to već jednom i zaista se potvrdilo da nema dna. Dakle, nemaju oni granicu koju neće preći u želji da na neki način steknu nekakav politički poen, pa bilo da se radi o Čika Đorđu, bilo da se radi o nekom drugom pokojniku, bilo da se radi o bilo kojoj drugoj žrtvi, tu su oni. Da to iskoriste, da oni to na neki način zloupotrebe. Desilo se tokom ove rasprave i da je u Bosni i Hercegovini jedno dete ubilo nekog učenika i pucalo u školi. Desilo se to i u Hrvatskoj, da se onaj jedan prvo zaletao Mercedesom u masu, a posle je radio nešto drugo. Desilo se svašta. Međutim, nijedna od tih zemalja, evo u okruženju, da ne pričamo o svetu, nije imala opoziciju koja je od toga pokušavala da napravi politiku. To je samo slučaj u Srbiji. I samo ovi ljudi u ovom regionu su zloupotrebili smrt da bi pokušali da dođu na vlast. To niko drugi nije uradio, osim ovih ljudi koji sede preko puta mene. Oni sada učestvuju u jednoj drugoj fazi. Treba ulickati i oprati lice čoveka koji je sa familijom opljačkao Trstenik, na stotine hiljada evra izvukao iz opštinskog budžeta, prema opštinskom budžetu se ponašao kao da je porodično gazdinstvo, ali sada baš od njega takvog treba napraviti lidera opozicije, njega treba prikazati ovde kao nekoga ko će da govori u ime svih njih i ja nemam nikakav problem, on takav i treba da bude na čelu svih njih. Tako je. Našla krpa zakrpu, ali ne može on da poziva ovde bilo koga da se priključi onome što oni rade. Jer niko u Srbiji, apsolutno niko u Srbiji osim njih samih, koji su nam ovde govorili da naša deca nisu kao njihova, koji su ovde urlali na nas zato što ne mogu da stignu na rođendane, koji su ovde najgorim uvredama vređali sve vreme i pravili tu neku razliku između njih koji su elita i nas koji smo plebs i krezuba stoka, koji može da se kaže ko šta hoće. Dakle, ne postoji način da se bilo ko od vas pristojno i dostojno obrati ljudima, ne samo koji jesu u Srpskoj naprednoj stranci, nego i koji podržavaju Srpsku naprednu stranku. I na kraju samo, gde se izgubila ona knjiga žalosti u kojoj se kažu nije upisao Aleksandar Vučić? Svedočila nam je jedna poslanica da ona svojim očima to videla i da to nije bilo. Aleksić je govorio danima u medijima kako je to laž i fotomontaža, a onda kad se dokazalo rekao pa kakve veze ima da li se upisao ili se nije upisao. Ali onda nastavlja sa tim, sad je važno da li se Ana Brnabić upisao. Nema kraja. Spirala laži neće prestati, njihovi pokušaj da nasilno uzmu vlast neće prestati, ali Srbija je dovoljno jaka da se sa tim izbori, a na izborima ćemo videti, najpre onim u oktobru, da li ga hoćete za lidera ili nećete za lidera, a onda u nekim drugim izborima da vidimo šta kaže Srbija. Hvala.